Znači, pa, posle hoću, toga pola sata samo, šetnje. Ali samo ako šminkirka dođe da mi popravi karmin. Može, ja ti dozvoljavam, kod mene u emisiji može sve, pa i da se ugojiš. Nadam se da neću da se... Je li ovo vruće? Jeste, verovatno je šok. Jeste, verovatno je vruće. Ali čini mi se da je dobro. Odlično je. E, ja ovde stavljam kao rešetke. Reci mi se mnogo pokvarila karmin. Mada je vrelo. Nisi uopšte. Savršeno sve stoji. A to je. Sve savršeno stoji. Vidiš kakva sam ja kuvarica. Kuvam i ne pokvarim karmin. E, a jesi od onih kuvarica koje kuvaju u štiklama ili ipak dozvoliš sebi da nekada kao... Pa ja mislim da je baš lepo kada žena kuva u štiklama. Ja mislim da je to preseks. To je zanosno, to je privlačno. Treba se lepo srediti i onda napraviti obrok. I obrok će to osetiti, a i onaj koga ste pozvali da ga proba.